vidi ovako. Može ovako sad dok se ti tu sviraš. I ja da gledam kroz ključonicu. Ništa visnije, samo se stavim i onako gvirim kroz ključonicu. A može? Da viriš kroz ključonicu? Aha. Može. Ali da mi daš telefon. Moj telefon ti... Tvoj telefon. Dogovoran. Evo ruka... Hoće mi daš majke ti? Hoću. Možda vidiš. Ali, bude slušaj, znači može samo ono, malo. Ma nema da ulazim ni u ludilu, ja gledam ti... Tu sire se, ja ću ti dam telefon, može? Dobro, sad čekam bar da uđem tamo. Ajde, uđi. Ajde. Da virim kad to... Pa možda viriš, ali to je sve. Da, vireću. Slušaj, nemoj samo da ti se dogodi da mi uletiš ovde, dok se kupam. Ne ulećem nikako, samo... Ni slučajno! Samo virim. Ni slučajno, ni slučajno! Jo. Šta je bilo? To sam ja namestio da ne možda zaključaš, ali dobro, ajde. Ja. Ajde. A vrati mi to lepo. Evo, uđi sad, probaj, ajde. Đubre jedno. Dobro, ajde. Da si gledao si. Misliš, nema više gledanja? Ti malo bilo, majkice. A jes. Ako možeš malo, ja bih bilo da leo bi da gledam. Đubre jedno. Bezobrazno. Daj mi telefon. Telefon, ovo što smo zagovorili. Telefon mi daj, ajde. Jesi gledao? Gledao sam. Daj mi telefon. Ovako piši. 698 16 18 94 15. Što pričaš da ti? Pa broj? Pa daj mi telefon mi daj. Telefon mi daj, ajde. To je na Nokia-no. Daj mi telefon. Pa eto, to mi je telefon. 6 8 14 15 18 92. Ma nemoj da ti glavu otkinem, daj mi aparat mi daj. A mi da ti dam moj telefon? Pa joker! Pa kako ne mogu poslije da pričam ni sa kim? Ne mogu sad. S kim bre ne možeš da pričaš bre? Šta smo se dogovorili? Mislio sam ti dam broj slađo. Koji bre broj bre da mi daš? Pa ja taj broj imam već 3 godine bre. Ne mogu sad. Daj mi telefon mi daj! Ne mogu sad. Onda! Staj! Stani! Da vidiš. Sad! Staj!